se u osmoj nedelji pandemije koronavirusa u Srbiji, a i u Smederevu. Za ovih osam nedelja štab za vanredne situacije grada Smedereva bio je skoro u stalnom zasedanju. Kako ocenjujete rad štaba za vanredne situacije i koje su to najvažnije odluke koje je štab doneo, a zatim isproveo? Hvala na pitanju. Dobar dan svim Smederevcima. Odmah 15. po proglašenju vanrednog stanja ja sam sazvala operativnu grupu vezano za epidemiju, direktora bolnice, direktora doma zdravlja, pozvala sam direktora centra za socijalni rad, predstavnika Crvenog krsta, načelnike gradske uprave i sastanku je prisustvovao i zamjenik gradonačelnika, gde smo se dogovorili da ćemo štab za vanredne situacije zakazati narednog dana, to jest 16. Od tada do sada imali smo 25 sednica štaba za vanredne situacije, otprilike svakog drugog dana smo se sastajali, donosili odluke prema uputstvu Vlade Republike Srbije. Mislim da je to i bilo najbitnije, jer je cela ta akcija morala da bude sinhronizovana na čitavoj teritoriji Republike Srbije pa i u Smederevu, s tim da zaista, evo ja sam ovde 15 godina, prvi put smo imali takvu vrstu vanrednog stanja kada govorimo o epidemiološkoj situaciji i o zdravlju ljudi. Obično bi štab bio i vanredna situacija ili u vreme poplava, ili u vreme velikog snega, ili bio je nekada i u vreme bombardovanja, to da ne pominjemo, bilo ne povratilo se, ali zaista jedna specifična situacija kada govorimo o zdravstvenom sistemu. Ono što sam ja kao infektolog i kao gradonačelnik, a sada i kao komandant štaba za vanredne situacije radila, tražila i mislim da moje znanje je tu presudno uticalo, jeste da se prvo akcenat stavi na bezbednost medicinskih radnika, na bezbednost naravno svih onih koji dolaze da traže zdravstvenu uslugu, jer znate, uvek su čekaonice i uvek je bolnica i dom zdravlja mesto gde se mnogo bolesnih okupi i tu je nekako najveći potencijal za prenos neke infekcije. Tako da smo vrlo brzo reagovali, trudili smo se naravno da pre svega obezbedimo maskama, dezinfekcijom sredstvima, rasporedom rada, rasporedom prostorija, kretanjem bolesnih ljudi u domu zdravlja i u bolnici i na taj način smo pokušali da usmerimo kretanje epidemije na jedan sasvim pravilan način, poštujući pravila struke. Naravno da smo imali svakodnevne komunikacije sa direktorkom apoteke, sa svim relevantnim subjektima u gradu vezano za dezinfekciona sredstva, maske, rukavice. To je u toj sekundi bilo najbitnije, da imamo u dovoljnoj količini, da nekako sukcesivno obezbeđujemo sredstva i da štitimo i građane i zdravstvene radnike. Da li možete sada tačno da nam kažete koliko je bilo dezinfekcionih sredstava, maski, rukavica, vizira i skafandera? Svakako da smo krenuli odmah sa primenom svih mera koje smo dobijali od Vlade Republike Srbije, da smo krenuli sa nabavkom i maski i u prvom trenutku koliko je bilo u bolnici, apoteci, to ne mogu da vam govorim, bilo je onoliko koliko su oni imali u svojim rezervama, ali smo mi vrlo brzo počeli da nabavljamo i maske i rukavice. Evo, ja sam lično išla, kupovala materijal, šili smo u Kajzenu maske, delili smo maske, jer u prvoj sekundi zaista smo morali i da se snalazimo za sve ostale subjekte, s tim da naravno u želji da bolnica i dom zdravlja imaju najviše maski, zaštitnih odela i svega onoga što im treba.
Mi smo tokom dobijali određene donacije, tako da mogu da kažem da nam je HBIS poklonio 1000 zaštitnih maski, da nam je poklonio 500 skafandera za bolnicu i dom zdravlja, zatim da smo nabavljali i dobijali i od ministarstva za lokalnu samoupravu nekde oko 5000 maski i 5000 rukavica, sve smo to delili subjektima kojima je najviše i trebalo, a to je dom zdravlja, opšta bolnica Sveti Luka, dom za stare, zato tim vatrogasnoj službi smo davali s obzirom da one rade na terenu, policijskoj upravi i Crvenom krstu. Tako da, evo, možemo da kažemo, domu zdravlja smo 1000 komada zaštitnih rukavica, 500 komada zaštitnih maski, 16 puta po 12 litara, 122 litra alkohola, pa opet 1000 komada maski, 1000 komada maski, onako kako smo mi dobijali i donaciju, a nešto smo i kupovali, tako smo i raspoređivali opštoj bolnici 1000 komada zaštitnih maski, 1000 komada zaštitnih maski, to su sve bile donacije Jugoteska, donacije HBIS-a, 500 komada zaštitnih maski, 1000 komada zaštitnih rukavica, 300 litara alkohola, zatim domu zdravlja 14 skafandera plus 200 donacije HBIS-a, takođe i domu zdravlja i bolnici 300 skafandera plus 14 skafandera, domu za stare 1000 komada zaštitnih rukavica, 500 komada zaštitnih maski, 300 litara soka, 150 kg naranđe, 300 kg jabuka, 20 litra, 25 litra alkohola plus 96 litra alkohola, 14 zaštitnih odela, 100 komada zaštitnih kapa, 37 vizira, 200 komada zaštitnih rukavicama, 600 komada zaštitnih rukavica, 1000 komada zaštitnih maski, zatim vatrogasno 150 komada zaštitnih maski, 100 komada zaštitnih rukavica, policijska uprava 2134 zaštitnih maski, 1700 zaštitnih rukavica, zatim Crvenom krstu od sokova zaštitnih maski, 1000 komada, 1000 komada zaštitnih rukavica. Znači, trudili smo se da pored onoga što je Republika davala, naravno, brinući se o svim ustanovama, i mi smo kao grad nabavljali dodatna zaštitna sredstva, jer smo želeli apsolutno da svi imaju dovoljno zaštitnih i maski i rukavica i vizira i odela i kapa i kaljača. Što se tiče daljih donacija koje smo dobili, naravno da smo delili i seoskim mesnim zajednicama, da svaki predsednik je dobio po jedan određen broj maski i rukavica za volontere koji rade na terenu. Prosto smo se trudili da sve što dobijemo i usmerimo prema građanstvu. Od donacija imali smo jedan određeni broj donacija socijalnih paketa, jedan broj kao gradska uprava smo kupili. Kupili smo u jednom navratu 400, u jednom navratu 150 paketa i higijenskih i hrane, znači to je otprilike puta dva paketa, to je nekde oko 1000 paketa, isto toliko paketa hrane smo nabavili kao donaciju od naših privrednika i te pakete smo usmerili prema Crvenom krstu i Centru za socijalni rad, gde su oni po prioritetu i delili te pakete od socijalno-humanitarnih organizacija do najugroženijih 65 plus, a i socijalne kategorije, onim ljudima koji nisu mogli da izađu u vreme samoizolacije. Što se tiče aktivnosti koje smo radili, naravno da smo vrlo brzo krenuli vrlo brzo sa dezinfekcijom trotoara, dezinfekcijom ulica, sa dezinfekcijom haustora, da sam ja izdala preporuku da svako javno preduzeće ima svoj krizni štab, da unutar svog kriznog štaba vode računa o svojim radnicima. Znate da je tu bilo i ljudi hronično obolelih i da je bilo ljudi koji su morali da čuvaju decu, znači moraju da se organizuje i rad u vanrednoj situaciji. Apsolutno smo pratili preporuke Vlade Republike Srbije, primenjivali vrlo brzo, donosili sve mere onako kako
su i oni nama upućivali mailove i mislim da je to vrlo dobro funkcionisalo, bez obzira što u svakom radu čovek ima probleme, nekada se ljudi nemaju saglasje za neke stvari, neko misli možda da je bilo bitnije da se postavi dezobarijera na ulazku u grad. Ja sam mislila da je bitnije da nabavimo sva dezinfekciona sredstva, da poštujemo preporuke, da poštujemo socijalnu distancu, da poštujemo i policijski čas, da poštujemo sve ono što i treba da se radi u takvoj situaciji. Organizovali smo prevoz za zdravstvene radnike, organizovao se prevoz za zaposlene. Bilo je tu, verujte mi, bezbroj zaključaka, bezbroj naredbi, bezbroj preporuka u svakoj sferi života grada Smedereva. Ono što je meni posebno zadovoljstvo jeste da kada govorimo o gradu Smederevu, nismo imali veći broj obolelih. Naravno, par Smederevaca i preminulo, ja i ovog puta bih želela da izjavim saučešće porodicama. Znam da je to veliki gubitak i kada se tako nešto desi, procenat je 100%. Za porodicu koja je izgubila svog člana, to su teške situacije i kroz moja obraćanja ja sam uvek i govorila kad nam se to desi, onda tek shvatimo šta to znači. Do sada i svih ovih 8 nedelja u Smederevu je bilo 23 pozitivnih u seoskim i gradskim mesnim zajednicama, što mislim da je jako dobar rezultat. Naravno, najsretniji bi bili da nismo imali ni jednog pozitivnog, ali prosto to je kapljična infekcija, cirkulacija je velika, grad je velik, nismo mogli da izbegnemo, a prosto je i nemoguće da nemamo ni jednog obolelog. Što se tiče privatnog staračkog doma, tu nemamo ni jednog obolelog od COVID-19 ili korona virusa. Imali smo taj jedan incident u staračkom domu. Trudili smo se da budemo na usluzi staračkom domu, s obzirom da to i jeste mesto gde imamo najveću koncentraciju, najosetljivije populacije, a to je populacija starija od 65 godina, koja ima, naravno, svojim životom je stekla mnoge hronične bolesti, tako da se je i to, ta situacija smirila u staračkom domu i ja mogu da kažem da ove prvomajske praznike možemo da dočekamo onako mirni, s obzirom da evo već 2 dana ne dobijamo ni jednog pozitivnog sa teritorije grada Smedereva. Naravno da smo imali dobru komunikaciju i sa policijom, naravno da smo odmah uveli call centar 65+, u Crvenom krstu, imali smo prijavljenih oko 300 volontera, nismo sve volontere angažovali, angažovali smo oko 40 ljudi, najobučenijih i najspremnijih sa završenom obukom Crvenog krsta, koji su znali kako će da se ponašaju na terenu sa korisnicima te pomoći, vodeći računa s obzirom da su oni robu nosili na kućni prag i onima koji su dolazili iz inostranstva i onima koji su bili u izolaciji i apsolutno su morali da znaju kako će da se vladaju. Time što smo edukovali sve ljude koji su pružali usluge svim korisnicima usluga, sprečili smo da nam korona uđe u dom zdravlja, sprečili smo da nam korona uđe u policiju, u volontere, u Crveni krst, prosto nismo imali nigde većih incidenata. Takođe nam korona nije ušla ni u PKC, nije ušla ni u Železaru, niti u veće privredne subjekte, tako da taj deo života se je u Smederevu normalno odvijao. Ono što je takođe važno za život grada i za život građana je rad privrede. Čuli smo informaciju da je kompletna privreda i PKC i Železara i ostala preduzeća da su normalno radili, naravno u režimu vanrednih mera, i da se u gradu Smederevu pripremaju i neke firme koje bi trebalo tek da otvore svoje kapacitete i da uposle nove radnike.
To je veoma važna informacija za sve građane i za sve one koji traže posao, za sve one koji su eventualno izgubili posao sada tokom prethodna ova dva meseca. Da počnemo od informacije koliko radnika u PKC-u izgubilo posao, s obzirom na to da je i pre nekoliko dana kružila informacija da su neki radnici koji su zaposleni preko agencije na neodređeno izgubili posao, odnosno dobili otkaze. Da li imate takvu informaciju i naravno posle ćemo da pričamo o ovim novim proizvodnim kapacitetima i novim firmama koje dolaze u Smederevo. Ja svakako imam komunikaciju sa svim firmama u režimu vanredne situacije u pandemiji, kada su sve evropske zemlje i svetske bile zahvaćene ovom pošasti, pojedine firme su imale i manju potražnju, imaju dostavu repromaterijala, tako da se negde možda desilo da je jedan broj radnika i dobio otkaz, ali ja verujem da taj otkaz nije trajni i nije dugotrajni, da će svakako po vraćanju u jedan normalan, redovan režim rada i ti ljudi biti ponovo vraćeni na posao. Ja jesam se čula sa PKC-om i to su radnici koji su bili upošljeni preko agencije. Ja ne mogu da se mešam u rad privatnih firmi i da vodim politiku privatnih firmi, oni jako dobro znaju kako će svoj rad da organizuju, ali s obzirom, ako govorimo o PKC-u, da je novih 20.000 kvadrata izgrađeno i da će vrlo brzo početi da radi, ja se nadam da će i ljudi koji su dobili otkaze i neki drugi ljudi početi ponovo da rade u PKC-u. Mislim da je to samo trenutak koji se je desio, tako da uspostavljanjem redovnog režima rada, ja mislim da će se svi ljudi vratiti, a svakako da će i novi ljudi se upošljavati s obzirom da su se mnoge firme, da mnoge firme već proširuju svoje radne kapacitete, prostore grade i logično je da će ti prostori biti popunjeni i mašinama i novim ljudima koji će raditi od Štetera, od Kopfera, od Meteha, od PKC-a, od Železare koja normalno radi svojim punim kapacitetima, tako da posle svega ja očekujem da je i neko ako je dobio otkaz da je to trenutno, da je to trenutno i da će se vrlo brzo uspostaviti normalna dinamika rada. Naravno da su mnoge i male prodavnice i manji privredni subjekti su imali pauzu od 8 nedelja u radu, ali ćemo to sve nadoknaditi i ono što ja mislim samo, i opet kažem mojim Smederevcima, samo da budu prisebni bez panike, najbitnije je da smo sačuvali zdravlje, jer zdrav čovek može da radi, zdrav čovek može da privređuje, a to je najbitnije u ovoj situaciji. Želim da čestitam praznik rada. Ovog puta ćemo ga dočekati u malo specifičnim uslovima, ali svako sa svojom porodicom može da dočeka i da u svojoj porodici priredi uranak sa svojim članovima porodice i da na taj način obeležimo taj najveći međunarodni praznik rada. Prosto da ispoštujemo i ovog puta sebe i svoje zdravlje i svoje porodice i da se okrenemo zaista porodicama, članovima porodica, da i više puta sam govorila da prosto moramo da imamo svi nekako dobre misli i veru u pobedu i onda je 50% pobeda zagarantovana.